izdvojili vreme i po ovakvom vremenu ipak našli mogućnosti da dođete u Ruski dom. Udruženje Kultura je mlado udruženje, ono je nastalo početkom 2014. godine sa idejom da promoviše dosadne afirmisane kulturne i umetničke vrednosti u Srba, naravno i drugih naroda koji su naši prijatelji. Upravo ste videli udruženje na delu, recimo Mlada Katarina, a i ova knjiga koju večeras predstavljamo je praktično prvi korak našeg udruženja. Narodni budilnik je knjiga koja je nastajala gotovo od januara meseca u razgovoru sa autorom, čije smo postove uporno i svakodnevno čitali na Facebook društvenoj mreži. Za mene kao čitaoca i za nekoga ko smatra da neke stvari poznaje, ovdje je bilo mnogo novih stvari, mnogo zanimljivih stvari i stavivši se u ulogu čitaoca, shvatila sam da bih ja ovako štivo želela da imam u rukama. Dogovor je vrlo lako pao. Gospodinu Miloševiću je ovo prva knjiga, ovo je nama prvo izdanje i mi smo se vrlo lako složili, pomagali i napravili ovo što danas imamo na ovom stolu i što predstavljamo. Šta je u knjizi posebno? Knjiga je i prva naša knjiga koju mi objavljujemo, izdavaštvo naravno neće biti naša primarna delatnost, ali evo počinjemo od ovoga, od izdanja knjige. Prva Draganova knjiga, prvi put je korice knjige ilustrovala mlada studentkina Fakulteta primenjenih umetnosti Milica Terzić. Ovaj budilnik je na sebe poprilično skrenuo pažnju, tako da smo svi zajedno na neki način se pokazali ovim delom. Naravno, udruženje će nastaviti da daje i pruža priliku, logistiku i u svim svojim pojavljivanjima pruža pravu šansu istinskim autorima, istinskim kreativcima i to će biti njegova uloga da pravi događaje, da pokazuje gde se kriju vrednosti i da se ponaša upravo suprotno vremenu koje kao da želi da ide unazad. Knjiga fascinira. Knjiga ima toliko mnogo zanimljivosti, pisana je jednim vrlo popularnim stilom, neobičan je spoj jer je delo prirodnjaka koji se bavi humanističkom naukom, što je meni isto bilo jako zanimljivo. Ispostavilo se da kada smo birali rukopis da nismo imali šta iz njega da isečemo. Jednostavno je sve bilo za emitovanje, za štampanje. Posebnu čar ovakvog jednog izdanja koje je sa društvene mreže čini jedna komunikacija sa brojnim saradnicima koji su štivu dodavali po neki detalj. Tako da je ono toliko savremeno, ono je praktično presek 2013. godine i ono otvara ogroman prostor za mnogobrojna dopunjena izdanja, jer mi smo već i dok smo ovu knjigu privodili kraju imali viziju šta smo sve propustili. Znači, knjiga se može štampati, doštampavati u neograničenom broju izdanja, interesovanje je ogromno i izgleda da smo mi sasvim pogodili cilj. Ja autoru želim svako dobro, bio on i dalje pisac Udruženja kulture ili nekog boljeg i većeg, moćnijeg izdavača, ali čestitam na ovakvom delu. Bilo je lako objaviti ga kad imate ovakav rukopis. Ja vam želim da ga čitate, da ga koristite svakodnevno, jer ono je neophodna literatura za svaku kuću. Mi smo se rukovodili i time šta je u stvari ciljna grupa. Knjiga je jako korisna za škole, naravno ona u ovom trenutku pitanje je dokle će stići, ali nije isključeno da u neko novo vreme knjiga postane idealan poklon za vukovce, recimo završnih razreda osnovne ili srednje škole, jer ona je štivo za sve generacije, upravo kao politikin zabavnik. Pitko, zanimljivo i štivo koje se lako čita, iako ima gotovo 500 strana.
Toliko, hvala.